Dragi naši, evo ja bih prvo htjela da pozdravimo direktora, današnjeg direktora gimnazije. Inače, što je našo vremena i slobodnog vremena da se danas pridruži se i da danas bude sa nama. I hvala mu u to ime. Ja bi žela da vas pozdravim u ime naše generacije. Darko će posle da pozdravi drugu generaciju. Ne mogu drugo jače da vas pozdravim nego da kažem dragi moji, meni je danas posebno zadovoljstvo i čast što ću da vas pozdravim i što ću da vam poželim srdačnu dobrodošlicu u našoj školi, u našoj gimnaziji. Naša škola, naša gimnazija, naša Palanka koja nas je usmerila i pokazala na životni put i danas nam je otvorila vrata i danas nas je srdačno primila. Naravno, sve što se iza toga dešavalo i to su naši dalji životni putevi. Ovo je vreme koje smo mi proveli u ovoj školi, u ovoj gimnaziji, to je najlepše vreme naše mladosti, vreme našeg odrastanja, veselja, slobode. To je vreme kad smo mislili samo o glupim ocenama, vreme kad smo se zaljubljivali, jedni u druge i ovo je vreme koje je stvarno ostalo iza nas, koje mi nikada nećemo da zaboravimo. Danas mi slavimo 60 godina od velike mature, to je na neki način jubilej, i 68 godina od upisa u prvi razred, od 68 godina od kako smo se mi družili, od kako smo mi sazrevali, od kako smo mi odrastali, od kako smo narodno postali ljudi. Sve je manje naših drugova, normalno profesora više nema, kažu da je vreme neumetno, da život je surov, da život teče dalje, sa tim se moramo pomiriti. Naši drugovi kojih više nema, našim drugovima kojih više nema, mi ćemo danas napisati opravdani izostanak. Ovo je vreme koje smo mi proveli u ovoj školi, u ovoj gimnaziji, to je vreme koje nas je formiralo u ličnosti, to je vreme ono što smo mi poneli i što celog života imamo. Ova škola, ova gimnazija je hram naše nauke. Dragi, najdraži moji sapatnici u životu, jer svi živimo i patimo u ovom životu, ali imamo i radosti. Život je čudo i mi smo taj život odživeli i imamo puno iskustva i znamo kako to sve izgleda. Malo uspešno, malo neuspešno. Ali smo istrajali, to je najvažnije. Ja bih sad malo se evocirao uspomene iz naših školskih dana. Postoji ona anegdota sa profesorom Bulatovićem u našem razredu. On je bio malo nagluv i onda je moralo jasno i glasno da mu se odgovara na pitanja. I voleo je da kad postavi neko pitanje, da diže učenike jednog po jednog, dok ne dođe i do svih nabrojanih pojmova. Tako je on tražio neke planine u Francuskoj i ustaje jedan po jedan, neko nabroji dve planine, neko tri, a pokojni naš Stepanović, Šampagajac, imao je čistu dvojku kod njega i onako malo bezobrazan, ustane i kaže, ne znam. Pa kaže, hvala Bogu i ti nešto da znaš, pa Bogu, Vogezi, kaže, on čuo ono z, znaš. Evo ti trojka, kaže. I onda možete zamisliti kakav jedan potuljen smeh nastao u razredu. To se ja, nadam, sećate i vi tog slučaja. Tako, bilo je puno anegdota. Kroz ovako emotivnih priča, ja, meni je ostalo ovako da vas samo pozdravim, da vam poželim još ovih jubileja, da dugo, škola je uvek otvorena za vas. Inače, ja sam sin Vladislave Perić i Petra Srbova, koji su verovatno tu blizu vas. I, eto, kažem, baš mi ovako milo kad vidim tu i te njihove generacije ovde u školi. Škola je, nije se mnogo promenila verovatno iz vaših dana, to je sticaj i okolnosti i
ove situacije, ali da kažem da i danas imamo jako dobre đake, gde nas mnogi fakulteti vrlo često posećuju i šalju nam dopise kako su naši đaci izuzetni studenti. Samo evo da kažem da smo za prošlu školsku godinu od 130-140 učenika koliko je maturiralo, 120 je upisalo fakultete na budžet. Znači, to je onako baš jedan... I imali smo 20-ak naših učenika koji su bili među prvih 5 na upisu na rang listama fakulteta. Tako da smo dobili pohvale od fakulteta, a to je već tako i niz godina. Tako da je škola, mogu da kažem, vrlo uspešna. Inače, kadar se mnogo promenio, uglavnom su mlađi profesori tu, ja sam među najstarijima, evo ja iduće godine slavim 40 godina mature. Tako da kažem, eto, škola živi, možda bi trebalo malo da se tu u školu uloži više, ali vidite kako je situacija svuda, pa verovatno znate da je to jako teško, voljeli bismo da malo budemo opremljeniji sa tim kabinetima, sa informatičkim kabinetima, biološkim, hemijskim, ali eto, valja će i toga da bude. Drago mi je, eto kažem, što ste ovde i naša vrata su vam uvek otvorena, da slavite još jubileja, da vas služi zdravlje i da vam poželim srećan boravak u Palanci, ovo tu što provedete vreme. Hvala vam puno. Verovatno, najbolja fabrika, pod znakom navoda fabrika u Palanci, je ova gimnazija. A mislim da je Palanka nedovoljno koristi, nažalost. Htio bih sa ponosom da podsetim direktora i sve nas da će uskoro gimnazija da slavi 100 godina. Pa se treba pripremiti sa ovakvim podacima kao što ste već izneli. Svaka generacija ima svoje vrline i posebnosti, a mi u toku druženja imamo vremena da se ispričamo, da ogovaramo i dogovaramo. Biće tu mnogo lepih stvari, a vama da dam samo kratke informacije. Odavde idemo kod Milančeta, takav se zove kafana Milanče, ko nema auto, ko se ne, imamo taksi, i tamo će biti zajednički ručak.